Ich bin Christoph Rüther, Landrat des Kreises Paderborn. Ich lasse mich impfen. Der Kreis Paderborn krempelt die Ärmel hoch. Sind Sie dabei? Bist du dabei? Gotovo mogu reći da sam i sebe vakcinisao iz razloga odgovornosti ne samo prema sebi, nego i drugim osobama sa kojima sam u kontaktu. Nemojte da budemo sebični, nego vas molim da svi zajedno podjednako snosimo odgovornost ne samo prema nama dragim osobama, nego i ostalom. Ja vam lično želim ukazati, razmislite duboko o tome, a ja isto vam lično želim zdravlje, sreću u životu, čuvajte se i hvala vam na svemu.